Nova odluka o autotaksi prevozu koja je usvojena u lokalnom parlamentu predstavlja usklađivanje sa novim zakonom o prevozu putnika u drumskom saobraćaju. Suštinski ne donosi posebne novine, već pojedine institute poput identifikacionih kartica prevodi u zakonski oblik taksi dozvola. I još neke novine vezano za identifikaciju vozila kojim se vrši prevoz, da bi se omogućilo da korisnik taksi vozila zna tačno koga vozi, znači da kome pripada to vozilo i ko je taksi vozač. To su dve neke osnovne novine koje se nalaze u toj odluci. Normalno, ono što ne piše u toj odluci, jer se u ovoj materiji primenjuje zakon o prevozu u drumskom saobraćaju, su posebne obaveze i odgovornosti preduzetnika, odnosno taksi prevoza, neke obaveze vozača, tipa obavezno zdravstvenog pregleda, dalje ispunjavanje određenih zakonskih uslova u pogledu toga da nisu kažnjavani za određena krivična dela i tako dalje, znači nešto što iz samog zakona proističe. Pored obaveza koje je odluka nameće vlasnicima i vozačima u taksi prevozu, određene obaveze ima i grad. Znači, obaveza da se definiše taksi prevoz u nekom vremenskom intervalu, utvrđuju cene taksi prevoza i tako dalje. Znači, za one koji regularno obavljaju taksi prevoz u gradu, ova odluka će da donese mnogo toga dobrog. A za one koji ga obavljaju nelegalno, mnogo toga lošeg po njih. Jer su sada i kazne mnogo veće i mogućnost oduzimanja, uključujući oduzimanje vozila i oduzimanje skidanje tablica do 90 dana. Mi smo kao grad našu zakonsku obavezu ispunili, kaže Melitarov, dodaje da su stvoreni regularni uslovi, da oni koji hoće da rade mogu svoj posao da obavljaju bez problema, dok sa druge strane oni koji rade neregularno imaju rok od 3 meseca da se prilagode zakonu, a posle toga trpeće zakonom predviđene posledice.